Te, ja bih hteo sada da začutimo i da pustimo Marka da proba jedan komad. Marka. Izvolite. E, hvala. Postavimo da imate goste iz inostranstva i želite da ga provedete kroz našu zemlju, da mu pokažete lepe krajeve, prirodu i da ga dobro ugostite. E, to je ovoga puta moja ideja. Zeljanica, naše žene prave. Zipa. Ovo je sans. To je papekaš od petla sa noklicama, pogačice sa čvarcima. Klobasa, burka, kisla kapusta. Wow. Torba od kukuruznog brašna, belmuš. Čekajte, ovo jelo nije mi poznat. Ako tebi dopada taj projekt? Najbolje. How my tummy feels? Half empty, to be quite honest. I think I could eat some more. Raznovrsnost običaja i trpeze su neka od najvećih bogatstava Srbije. Znamo da zdrava hrana može doći samo iz čiste i nezagađene zemlje, a najukusnije je upravo po našim selima. Zato je kolega Jovan Medović sasvim prirodno odlučio da svog prijatelja iz Irske, Marka Kitinga, provede po većem delu Srbije kako bi probao što više tradicionalnih jela. Gde su sve bili, šta su probali, šta im se najviše svidelo, gledat ćete u tri specijalne novogodišnje emisije. A mi ćemo ih to pitati odmah, pošto su Jovan Medović i njegov i naš gost Marko Kiting sa nama ovog jutra. Dobro jutro, dobro došli, srećna Nova godina. Ili još bolje rečeno, presrećna Nova godina. Presrećna, bravo. I tebi. Hvala. I tebi, srećna Nova godina. Sve ljudi. Joco, kako ste došli na ideju? Gde ste bili? Odakle ste počeli? Da. Na ideju sam došao tako što manje više kroz uvelike godine ja sam bio i već osvedočeni i poznat po tome što umem jako dobro da jedem po seoskim kućama. I znam gde se šta krije po pitanju nekih nacionalnih jela, tako da sam to hteo da ovog puta objedinim u jedan ovako ciklus. I onda da ne bi ja već reagovao, a reagovao sam toliko puta pozitivno na ta jela, na te ukuse, onda sam rekao, ajde vidimo kako bi se tu u smislu stranca, odnosno jednog gosta, kako bi se tu osjećao ovaj čovek, Mark Keating, ko je Irac i ovde nije nepoznat u našim krajevima, u našoj zemlji. Veliki, kako bi rekao, zaljubljenik Srbije, moram tako da kažem, dolazi jako, je li tako? Hajde da podsjetimo samo na taj njegov prvi dolazak u Srbiju. Da, on je više puta napravio, tako bi rekao, poduhvate ili ekspedicije. Jedna od njih koja je ovde odjeknula, to je kada je išao peške odavde do Krfa, na obeležavanje stogodišnjice iskrčavanja naše vojske u Prvom svjetskom ratu. Peške, odavde do Krfa, peške i nazad. Da. I između ostalog da podsjeti na taj dan i da podsjeti na to vreme, a isto tako da skupi novac za djecu obolele na onkološkoj klinici. On i njegova supruga rade na tome, imaju fondaciju uvek sa decom i tu su vrlo aktivni. I on je poznati humanitarac i zbog drugih poduhvata iz ovog što sam sad rekao. Kažem, idealan čovek za ovu moju, da kažem, ekspediciju. E, sad jedina mana što za ovoliko vremena nije uspeo mnogo da nauči srpski. Da. Ali zna dovoljno. Teško. Mark, kako ide učenje srpskog? Znaš, ja pričam vrlo slabo, znaš, nije razumim ništa. E, lakše ide sa hranom nego sa jezikom. O, ba jeste, ja volim hrana. Samo hranu voliš? Jeste. I malo, ja volim malo voda, znaš, ili kako se zove? Rakija, jel? Rakija, da. Jeste, da, rakija. Ponekad. Jeste. Eto. Znaš, nije svaki dan, ali može svaki jutros. Šta ti se najviše dopada od srpske hrane? Kako se zove? Kačamak. Kako? Kačamak. Kačamaka. Jeste. Kačamak. Da. To nije jedino. Ajde, još seti se još nekih jela. Učio si, probao si toliko jela. Naprimjer. Da. Onaj sač. Sač, ali umjesto za sač. Ti gledaš kako, si se sećan kako veliki meso ja jedem. Joj, kako dobro meso. Dobro, to je bio sač koje smo jeli u Štrpce na Kosovu, je li tako? Da. Pa 12 mesta smo obišli, napravili smo jedan ceo krug, kako bi rekao, zemljom pa dole Kosovo, pa se vratili preko zapadnog dela, preko Novog Pazara, Zlakusa i završili u Tršiću. Oj, znaš, Novi Pazar bio mnogo dobro. Nekad zaboravi. Da. Novi Pazar.
Oni se drže te tradicionalne hrane i stvarno su im ukusna jela i vole. Prosto imaju taj običaj sedenja, probanja ili već kafenisanja. Rekao si mi da si sam probao mnogi specijalitete prvi put. Prvi put, tačno. Za nas zaboravljene prilično. Da. Gde si ih pronašao? Kako si do njih došao? To smo našli na Staroj planini. I tu su neka jela koja ja nisam znao ni da postoje. To je između ostalog supa dzipa. Dzipa? Dzipa, sjećaš se? Da, supa. Dzipa, supa. Onda je bio tu mađun. Mađun, jeste. To je ono što se lupa. Da. To se kokice pomešaju sa levom paprikom i to se sve pretvori u prah i pospe se po kačama. Jeste li vi pomagali domaćicama u pripremi? Pa uglavnom je Mark pomagao i oni su mu rekli da mu jako dobro to ide i da su zadovoljni, mogli bi ponovo da ga vide tamo. I generalno, Mark je oduševljen našom hranom i on to kaže ovako da to retko gde može se nađe po svetu. Je li tako, Mark? Jeste, da, apsolutno. Nije vrlo, vrlo specijalna hrana. Ja nikad probaš, znaš, ali... Voliš li jela od mesa? Živape, ljeskarice? Jeste, ali nije sve od mesa, znaš. Dobro za malo mikse. Mikse s meso i povraći, je li tako? Kako? Vegetables. A da, povrće. Povrće, jeste. Povrće. I malo mix. Uf, mnogo dobro. Znaš šta, ja skinim malo moje... Kilaže. I on stavi još, ali ja skinim pola kilo. Znaš, mnogo dobro. To je trajalo sve 8 ili 9 dana. Jedi. I izmerili smo se pre i posle. On je pola kilograma lakši. A ja sam... Ja sam zašao. Ja misliš, mnogo dobro hrana. Pretpostavljam zbog toga što ste jeli zdravu hranu. Apsolutno. Koja je pripremljena u prirodi, bez ikakvih zagađivača i tako dalje. Mark, vidimo da ti se dopada hrana. Da li ti se dopada naša priroda? Priroda? Ja. Koji delovi naše zemlje su ostavili najjači utisak na tebe? Šta ti se najviše sviđa? Znaš, Šar planina. Kako se zove tu? Štrpce. Taj deo se jako dobro, pošto planina dominira iznad i tako dalje. Ali ako ga pitaš za ovaj deo Srbije, odnosno tu gde se najviše kreće, on je veliki zaljubljenik Bajne Bašte, je li tako, Marko? Pa jeste, da, apsolutno. Ali nekad zaboravi Stara planina. Stara planina, isto. I kako se zove? Subotica? Subotica, tu smo bili... The North, kako se kaže? North? Da, Bačka, Sever Bačka. Jeste, Sever Bačka. Ravna. Pa to je ono što treba da podvučemo i da zaključimo u celom ovom serijalu, a to je da zaista imamo još uvek nezagađenu životnu sredinu. Još uvek. I da ljudi, pogotovo na selima, se i dalje okreću nekom svom plasteniku ili da tako kažem svom zasadu. Imaju svoje mlečne proizvode, imaju povrće, imaju neka stara jela i to se već potpuno izgubilo po drugim zemljama. Svi su okrenuti marketima. A malo ko se bavi svojim domaćinstvom i svojom proizvodnjom hrane. E, to je kod nas još uvijek zadržano. Međutim, na klimavim nogama, moram da kažem, zato što i kod nas... Šta uraditi, Oco, da se taj segment popravi, da se možda popravi turistički... Pa, zaista tako. Turistički, da se sve to okrene ka turizmu i da se ponudi gostu uvijek zdrava domaća hrana. Pošto je to deficitarna roba, to bi rekao na taj način svuda u svetu, onda dajte da im ponudimo to ovdje. Uz noćenje, seoski turizam je velika perspektiva ove naše zemlje. Navikli smo na tvoje reportaže širom sveta, ali nekako vidimo da zaviriš negde u neke kutke naše države. I otkrivamo nešto. I otkrivamo nešto što je kod nas, a ne znamo. Da li je moguće da Joca Memedović ne zna za neke delove Srbije? Pa uglavnom sam sve probao, odnosno svuda prošao i zavirio i razgovarao s ljudima itd. Dakle, ono što zaista ponovo ističem to, redko gde možete da nađete da je toliko sačuvano. Znate što znači sačuvano? Prosto nije došla industrija, nema autoputeva svuda, nema velikih zgrada koje remete neku prirodnu celinu. Nije gužva. I to se danas traži. To se jako traži. Jeste, apsolutno. Danas je narod se dozvao, ajde tako kažem pameti, ja to pričam već 20 godina. Ne treba vam grad da biste živeli. Idite na selo, dođite u grad, radite, vratite se na selo. Malte ne tako.
Mnogo dobro. Znaš, ja idem za moje kuće, za Irska, i ja kažem moje family, joj, dođi ovde, gledaj stare planine i kakav... Znaš, ti se sećam dve ženske kao pravi za hranu. Hranu, imaju svoje domaćinstvo. Vele smešno. Vele, vele smešno ljudi, jel? Ne, oni su toliko raspoloženi, a vole da im dođe stranac i da im dođe gost. I po tome smo poznati. A nije gužba za skijanje, znaš, za stare planine. Nije gužba tamo. Odlično. Gledamo onda emisije Gladni turista, ali tako, u kojim terminima, Joco? Ide danas, sutra i preksutra i svaki dan je na prvom programu od 16 sati. Očekujemo vas, naravno, kad budete imali nove avature, ponovo u jutarnjem programu, da nam ponesete svoje utiske. Da. Mark, sve najlepše želim i da nam budeš ovde što duže i što češće. Ja ništa. Hvala puno. A mi idemo na reklame, pa se vraćamo za nekoliko trenutka.